Cilj projekta Zelena Srbija jeste zaštita životne sredine i podizanje svesti građana, lokalnih samouprava i kompanija o tome koliko je značajno ozelenjavanje i pošumljavanje. Projekat je do sada realizovan u 16 gradova i opština Srbije. Požarevac je 17. po redu grad koji se odazvao ovoj akciji. U etnoparku Tulba zasađena su stabla javora. O lepotama Tulbe govorio je Predrag Mijatović, predsednik Skupštine grada Požarevca. Kada se osvrnete oko sebe, primećujete da smo ovu oazu prirode upotpunili sa nekim podsjetnicima na neke važne trenutke naše istorije. Ovde možete vidjeti kuće seoskih sredina iz nekih davnih vremena i naravno carski šator, repliku onog pravog u kome je 1718. godine potpisan Požarevački mir, dokument značajan za tadašnju Evropu i Aziju. Iako nam ovde stabala ne nedostaje, odlučili smo da ovaj poklon Direktorata za radijacijenu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije iskoristimo baš ovde. Stabla predivnog javora, koji je toliko puta opevan u pesmama našeg naroda, ovde će samo potpuniti značaj koje ovo mesto ima za naš grad i Srbiju, ali usudio bih se reći i čitav stari kontinent. Industrija, zgrade, automobili, parking mesta i betonske površine u Požarevcu jesu dobrodošli. Ali tek nakon što svoje mesto zauzmu bašta, park, travnjak, cvet i drvo, a od danas i ove sadnice javora. Poslednjih decenija desile su se mnogobrojne promene koje su izazvale poremećaj u našoj životnoj sredini, a dokazano je da su upravo pošumljavanje i ozelenjavanje najefikasniji odgovor na te promene, kazao je Slađan Velinov, direktor Direktorata za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije. Drveće ima nemerljiv doprinos za život ljudi i opstanak planete i svako novo zasađeno stablo dragocen je prirodni resurs i proizvođač kiseonika. U skladu sa tim, Direktorat za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije, kao društveno odgovorna institucija, već 2 godine za redom realizuje projekat Zelena Srbija. Njegov cilj je unapređenje kvaliteta životne sredine i podizanje svesti građana o tome koliko je značajno njeno očuvanje. Stari Sloveni cenili su ovo prelepo drvo i nalazili mu različite namene. Javor je jedan od jačih prečišćivača vazduha, istakao je Velinov.